Če niste... Hvala. Si je pa malo. Ja. Tako je. Tam je tudi pisalo, ja. To bi zavljeno. Lahko tako? Lahko. Na beli podlagi. Ja. Je raj za. Ja, ima po onih panojima, mislim, ono kao... Džambo. Od rezultata očekujem da će se vidjeti koliko je naše društvo razdvojeno i koliko se mijenjaju te dvije, ta dva dijela cjeline. Jer se mijenje težina jedno protiv drugo. Jer do sad je prevladavalo samo jedna više ili manje struja u cijeloj Europi i tako ću vidjeti da li ima neko kretanje kao što ga možemo dobiti i vidjeti i drugde u cijeloj Europi. Ja mislim, da bo še en krok, ne? Sigurno in to bo kar mal, kaj bi rekla, v glavnem en krok sigurno, ker je preveč teh kandidatov, ne? To in, tako da, jaz smo svojega kandidata, oziroma kandidatko, tako da je to.